Prekid stvarnosti ogledalo je života od početka epidemije virusa korona. Kroz prizmu umetnosti, pretežno kroz kolaž, Milica Lilić prikazuje svoj doživljaj svega onoga što nas i dalje okružuje. To je neka kombinacija nekih realnih i imaginarnih prizora i predela i uopšte situacija, tako da sam negdje imam ove kolaže koje su abstraktni totalno, gde su neki geometrijski oblici, uglavnom i boje su mi tu bitne i to su baš ti neki abstraktna osjećanja, kolaži, tako se zovu, ali imam i neke prilično onako realistične, očigledne, da ne kažem i napadne kolaže, uglavnom su tu ove Milice, čini mi se najbanalnije, zato što ima tu raznih isečaka iz novina koje sam baš lepila sa namerom da ukažem na tu neku senzaciju koja je prisutna u medijima, a koja je totalno po meni nebitna. Uglavnom je kolaž dominantan, ali imam tu i neke instalacije sa ovim mozgovima i kavezima i neke kolaže, slike kolaža ove male Milice. Kolaž, jer joj kaže, ova tehnika pruža više mogućnosti da izrazi ono što želi. Mada se uporedo bavim i nekim slikama, slikam dosta, ali mi je ovo negde nekako kao neki izduvni ventil bio da prosto iskažem nešto što kroz klasičnu sliku ne mogu, nekako mi ovo pruža mnogo više mogućnosti. Umetničkim izrazom prikazuje okolnosti, ali i podstiče na razmišljanje. Ono što jeste da Milica gledaju svoju savremenost, posmatra je na svoj specifičan način, iščitava te kodove savremenog sveta, onoga što jeste to jeste neka brza smena slika, informacija. I ovde jesu i objekti koji mogu negde da nas pozovu na dalje čitanje, posmatranje, razumevanje te stvarnosti, kakva je ona, kakva je Miličina zapravo stvarnost, šta ona tu pronalazi i da na kraju postavimo i vama pitanje šta jeste vaša stvarnost, kako je vi doživljavate, šta je to prekid vaše stvarnosti koje na kraju proizvodi. Većina radova ovog ciklusa je premijerno izložena pred pirotskim ljubiteljima umetnosti. Postavka je u galeriji Čedomir Krstić u narednih 15 dana.